Ljudi moji, tu je stigao, ali je stiglo još nešto. Power League, Brawl Stars, e-sport takmičenje, gde se možete takmičiti u timovima, po jedan ili po tri. U današnjem videu otkrivam kako da budete što bolji, kako da znate kog brawlera selektujete, da ne igrate stalno istog ili neke glupave i teške brawlere, i kako da završite kao što veći rank i u što većoj ligi u ovoj takmičenju, jer se dobijaju star poeni kao i specijalni skin Smuggler Penny kada odigrate 50 mečeva. Tako da igrajte, uživajte, peglajte se. Vidite ovdje recimo koja sam ja liga, znači evo već sam došao do, ja ne znam šta je ovo, Silver 3. Uskoro sam Gold, malo mi fali za Gold, tako da ću se boriti, idemo jako, pa i do Diamonda, pa možda i do Mastera, bit će jako zanimljivo. Tako da otkrijte sve o ovom takmičenju i kako da budete što bolji odmah posle kratke reklame. Do tad možete kupiti nešto u SN Shopu. Idemo! Leto je stiglo i nema mesta brizi, zato odmah poruči Supreme Nexus Frisbee! Plavi ili crveni, samo na Supreme Nexus Shopu. Buđo odobrio. Dobrodošli ljudi moji dragi poštovani u Brawl Stars video gdje je izašao napokon Power League, ubedljivo najbolja stvar u Brawl Starsu koja se desila ove godine. Dakle, vidjeli ste već, to je liga, igrate jedan... Kao sam vi solo ili u timovima ako imate neke drugare igrate s tim. Ja bih vam savjetovao prvo da peglate solo, da upoznate dobro mape, kako ovo ono, pa onda da igrate u timu, jeli kad naučite da igrate, budete dobri korisni vašim saigračima. Dobija se jako puno ovih star poena, ovo će sve dobiti na kraju sezone, sezona traje još 22 dana, ljudi me neprestano pozivaju, hvala puno. Dakle, bit će jako puno star poena, što je odlično, i ako odigrate 50 mečeva, čeka vas Smuggler Penny skin, znači dobijate, samo odigrajte te mečeve. Također možete dobijete ikonicu, možete da dobijete pin, ako odigrate 25 mečeva, taj sam ja nažalost pokrio, i pogledajte koliko puno star poena se dobija za neke veće lige. Recimo evo, ja ako uđem u Gold 1, dobit ću 4500, pa Gold 2, 5500, što znači da ću imati milijarde ovih star poena. Sad ovdje možemo da vidimo kako ljudi napredaju timu i sami, ko je najjačiji u lokalu. Spen, on mi je poznat, Tribe Tyrant, on mi nije poznat. Jel neko još pozna tu? Jako loša ovu čitava, jako spora, ali evo vidimo, već su ljudi došli u Diamond 2 posle samo jednog dana, ljudi baš kidaju, baš kidaju, baš lome, mene nema, ja sam negdje pri dnu, ali polako, popećemo se, ove već imaju ljudi ove značkice, ja mi da bolje odavde da izađemo, jer baš sporo radi, štekuje. Dakle, kako funkcioniše ovaj sistem? Znači jednostavno, prvo birate brawlera, pardon, prvo se vrti mapa, i izabere se mapa i dobijete mod i mapu, to je vrlo jasno, i onda za tu mapu i mod banujete jednog brawlera, to jest uklonite brawlera kog ne želite da vidite, da neprijatelji igra ili da vi igrate, i onda svako od saigrača i vi birate po jednog brawlera. Kako izabrati brawlera? Ne birati bilo kog brawlera, nego sad ćemo predstaviti jedan sjajan sajt koji će vam mnogo pomoći da budete što veći rank u ovom takmičenju. Evo ga, sajt sad se zove Brawlify ili ti brawlify.com. Evo vidite gore adresu Brawlify, i kad uđete na njega ovako će vam biti. Šta taj sajt radi? Taj sajt vrlo precizno i tačno prati statistiku koji brawleri su najbolji na određenim mapama. I vi vidite koju mapu igrate, brzo u Brawlifyu nađete tu mapu i samo ukucate jeli ili je pronađete po modu, hot zona, jam grab, solo showdown, dobro showdownovi neće biti naravno, ali bit će ostali modovi, i brzo vidite mapa, aha, recimo igram Backyard Brawl, to je ova mapa ovdje, kliknete brzo na nju i vidite najbolji timovi za ovu mapu su napravljeni ovdje, a ovdje pogledate solo statistike. Uzmete 600 plus trofeja, vidite šta prvo igrači igraju, ono se refreshuje i ovo mi je sad malo izmešalo, fuck, nemojte da radite, stavite all ranges, sad mi je opet izmešalo ovo, stani, jao, šta mi meša, šta mi, a nije dobro je, nije, jeste izmešalo je, dakle, evo ga, sad je dobro, znači vidite ko ima najbolji win rate na ovoj mapi, ubedljivo najbolji je Mr. Ruffs, posle njega ide Amber, pa onda Pam i Pita. I bukvalno birate nekog, vidite kog igrate najbolje od tih brawlera i uzmete njega. Znači ovo je za solo statistiku, bilo bi poželjno da prijatelji vaši igraju nešto od toga. Ali oni to ne mogu znati, vi nemate način da komunicirate s njima, tako da se uverite da igrate vi dobrog brawlera, pa posle toga neka oni igraju nešto dobro, ili vidite ko je jako dobar pa da znate šta da banujete, šta ne želite da vidite kod njih. Vidite recimo koji se jako puno igraju i onda njih roknete. Recimo evo ovdje Amber se igra dosta, 3%, pa se igra ne znam Jesse 3,2% još više, pa ne znam igra se Byron 3,8%, imaju svi brawleri veliki win rate, to je procenat pobeđivanja, i onda tako i birate.
da ne bi mi samo pričali, sad ćemo i odigrati jedan solo, da vidite kako to izgleda. Naravno, bira nam se prvo mapa, heist, hot potato. Znači, odmah mi idemo na Brawlify, vratit ćemo se nazad. I idemo na all maps, hot zone, jam grab nije, solo showdown nije, heist, jel heist smo uzeli? Save zone, jeste, uzeli smo heist, save zone. Treba da banujemo, sad ćemo da vidimo koliko ćemo da banujemo, dakle možemo da banujemo recimo Stua. Stu ima jako veliki win rate ovde, tako da nađemo Stua i recimo ga banujemo. Evo ga, banovan Stu, ja sam sad ovde lider, ovaj neki nije odgovorio, pukla je partija. Ok, igramo neku drugu mapu, sve isto, igra se Sneaky Fields. Odlično, vraćamo se nazad, idemo na Bro Ball, nađemo brzo Sneaky Fields, gde nam je Bro Ball. Evo ga, Sneaky Field, Sunny Soccer, Sneaky Field, evo ga na kraju, bravo, i najbolji brawler je Colette i Sandy, bravo, mi možemo da banujemo, nismo lideri, nismo, možemo recimo da igramo Sandy-a, Sandy bi tu bio dosta dobar, sad ćemo da izaberemo nešto, znači tražimo Sandy, gde si, malo je teško naći brawlere, ali evo, uspeli smo, izaberemo Sandy-a, oni su uzeli Jesse i Mortisa, mislim da je to skroz ok, skroz solidno. Banovana je Penny s naše strane, s njihove strane Amber, znači da i oni to gledaju, da prate statistiku, da vide šta se dešava. I evo još jednom, znači igraju se Amber, Sandy, Tara, Rosa, recimo mogli smo igrati i Taru. Ja sam vidio Sandy u 78% win rate-a, to je odlično. I evo, selektovali smo, uzmete gadgete, brawlere. Sandstorm pravi damage, Sandstorm healuje, možda je bolje pravi damage. Možda u stvari bolje da healuje, realno. Aj sad ćemo healuje. Ovo da se heala, ima samo jedan gadget, okej, to je to, ništa, ulećemo ljudi moji, idemo da pobedimo. Sad ili nikad, biti ili ne biti, pobediti ili ne pobediti, idemo jako. Oni su tu, viš ovako malo smo ih tukli, ćemo ovako opet da ga udarimo, bravo. Onako proba da ide ovde, pa ćemo ga malo s leđa roknuti, bravo, ovaj moj te ga ubije, Jesse, pucaj ga, kako se on heala, toliko heala ga Byron. Topčić, ja se nadam da će ga ubiti, oće, bravo, odlično, porušili su nam malo ovo, ali nema veze. Malo je jak Frank bio, Byron ga je healovo diza, pa nismo mogli tako brzo da ga ubijemo. Treba ubiti Byrona prvog. Ćemo da vidimo, ide ovde on. U, ovo je odlično. Stavit ćemo ovo tu, pa će da ih i healuje. Ovog ćemo udaramo dva put. Ja bih mogao da uzmem čak ovo. Bravo, i lopta ide! Ne, odbija se! I ovo spasavamo, ne, ubijamo ga, bravo. Opa, ovo bacimo da nas healuje. 300, dobro je, healujemo se. Njega ubijamo, udaramo ga. Još jedan, dobro, dobro, idem ja po loptu, a ti idi prijatelji tamo, ili možda bolje da ga ubijemo prvo. Dobar. Evo je lopta, stiže. Stiže, i... Gol, bravo majstore, to je to. Još jedan gol i pobedili smo prvu. Odmah ćemo nas zamaskirati ovako. Odmah, njih healuje, boga mi dobro što mu zove Star Power. 1, 2, 3, još jednom ga udari, please, odličan. Njih dvojica su tu, nešto rade, ovaj uzo loptu, bravo, Topčić je sada ga puca, da ga ubije, da ga razvaljuje. To je to, dva gola, prva dobijena, igra se na tri pobeđene, ljudi moji, znači prvu smo pobedili. Treba nam još jedna ovakva, brawleri ostaju isti, mapa ostaje ista, tako da samo jedno birajte, jako vodite računa šta birate. Vidite recimo koliko smo mi sad jači kao tim od njih, jer jednostavno vrlo je očigledno ko je uzo bolje brawlere. Ja ću ovo da prebacim loptu tamo, probat ću da napunim super, da nas healujem. On pokušava da se probije tamo, bilo bi super kad bi tukao dva brawlera odjednom, ali nažalost... O, on je uspeo da da go, ja ne mogu da verujem. Bravo, legendo, to majstor, ja ću ponovo probati nešto kroz sredinu, čekat ćemo da imamo njih. Ovako, dobro. Evo ga, lopta, prijatelju, 1, 2, bacamo ovo, uf, ovo je jako zajedno, baci, umreću. A, ne vredi, šteta, nisam nikog ni nahilo, malo sam ja tu zezno, loš sam bacio ovo, trebao sam možda bolje, ali dobro, oni izlaze, ok, treba samo još jedan gol i pobjeda je naša. I ja ovaj udario top sad, ovog malog ćemo da ubijemo, ovaj ga sad healuje što je jako loše, ali možda nešto sam odvrdim, odličan, bravo, da ti bacim loptu, ćeš da daš gol ili šta ćeš, evo je loptica, 1, 2, sve sam ispucu udarce, evo je loptica, ili nosiš? Topčić ga puca, razvaljuje ga, još jedan udarac, bravo ljudi moji, to je to, nismo primili jedan jedini go. Vidite šta priprema radi, priprema čini čuda, nemate mnogo vremena, tako da recimo najbolje bi bilo, jeli vi igrate na telefonu, na kompjuteru, odmah imate upaljen svaki mod u tabovima, ili na tabletu i samo menjate tab, jam grab, bro ball, i to je to, idemo da proceed, sad ćemo da imamo šta smo osvojili, idemo ka goldu, pa ja mislim na sljedećem pobedom možda i uđemo u gold. Dobili smo ovu pobedu, odlično, fenomenalno, znači nije samo da igram,
nego vam i pokažem kako da budete što veći rank, kako da se snađete. Znači ja znam da vi nemate mnogo vremena, ne možete da učite napred sve brojeve šta, ali po ovoj statistici možete vrlo dobro se orijentišete. Idemo ponovo, vrlo je lako, vrlo jednostavno. Hot zone, Dueling Beetles. Znači vraćamo se nazad. Hot zona je na početku. Dueling Beetles, evo ga ovde. To je to ko je najbolji. Pita, Sandy ponovo i Amber. Jel ja banujem? Banujem. Sandy, Pita i Amber. Kog ne bi volio da ubijam? Pa ne bi volio da igram Pitu, pa ću nju, imam 9 sekundi, ali možda Amber ne bi volio da igram, pa ću nju da banujem. E, tako. O, moj je teo da igra Amber. Jao, ovo treba pogledate. Ovo treba da vidite. Moj je teo ovaj prvi da igra Amber, ja sam oduzeo brawlera, sad su nam oni uzeli Sandy. Ovi hoće da igra, dobro igraće Mr. Pia, da imamo ko je još dobar. Nita, Sandy i čak i Jesse, dobro, ja bi možda mogao da uzem Nitu, realno. Zbog medveda i to. Tako da ćemo to verovatno i raditi, idemo na početak, tu je Nita. Dobro, vidjet ćemo šta će oni uzeti. Mike, okej. Njihov posljednji je ostao, uzeo je ovoga i ja ću uzeti Nitu. Ajde pogledamo, da imamo da li piše koji se igra gadget i star power. Ne piše to nažalost, ali dobro, ovo je recimo okej team. I to je to, preparacije, imamo faster, dobro. Ovdje se healuje, ajde recimo stavit ćemo se healuje i ovdje stanuje, može, nek se healuje medved, možda će duže izdržati na sefu, s robotom, to je odlično. A ovo je hot zona, možda onda i bolje što se healuje, a ovo je hot zona, ja sam mislio da je, ovo je hot zona, ja sam mislio da je, ja sam gledao pogrešnu statistiku, ljudi moji dragi. Ja sam pogrešnu, nažalost, statistiku gledao, izvinjavam se, eto, promaši se nekad mapa, ne otvori se dobro. Ali valjda ćemo se snaći nekako, ovaj nas tamo puca dane, tako da možda ovaj nije najbolja kombinacija za ovu mapu, nažalost, ovog su stanovali. O, ja uništio sam ova bomba obojicu. Ništa, sad moram da čekam njih, ja sam promašio, ono je siege, a hot zona je ovo, eto, pogreši čovjek nekad, to je u brzini ono. Tako da kažem, imajte unapred otvoreno, nemojte kucati, tražite. Znači, samo unapred otvorite i lagano. E, sad ja imam medveda, sad ćemo mi valjda njih počistiti. Moj medved se je healo i sve sad treba da uletimo zajedno, on je uzao krova, krov ovdje nije dobar jer je mekan, ubine iz 2-3 udarca, tako da je to zeznuto. Bacimo medveda ovdje ovako pa će medved njega da juri. E, ubio sam obojicu, bravo, medved se čak i healuje, stanovo ga je, bravo medvede, odlično, dobio sam novog medveda, to je super, stojimo ovdje, čekamo ih. Čekamo i bit će bitno samo majku da bacimo ovog medveda, evo ga. Ide medved, ajmo medvede. Medved stoji stanovan i oni stanom od medveda, ja ne mogu da vjerujem što je ovo radio. Nadam se da je medved još živi, da ih juri, bar malo. Ja ću probati sa strane da priđem. Da ubijemo Gela. I jao, biju me dvojica, nisam mogao ništa. Ućemo prvo izgleda najvjerojatnije izgubiti, a vrlo moguće i drugu. Mada krov je sad uletio, ja se nadam da će ih poubijati. Ali evo stradu i krov, zašto robot ne vija nikog, ne vidi. Dobro. Mike nas jako ubija, Mike nas smara, trebao sam pustiti kolet. Ovo moj bi igrao kolet, možda bi bili bolji. 86% jako je zeznuto, ove će me stanuje verovatno, o ne, ubiše me, da, oni izađu vamo iz šume, mi ne možda polovimo tu šumu i to je to, ne, ovo ćemo izgubiti sigurno. Moram promijenimo taktiku da ja probam da idem na majka iza, ne da se takmičim za ovo polje. Mislim da ću to probati jer prvu smo izgubili, ja sam uzao pogrešnog brolera, dešava se, u brzini ono svašta nešto se dogodi, tako da pazite dobro, možete jako pogrešiti ko što sam ja pogrešio, ja nisam dobro čitao. Mada danas sam umoran ko pas, zato i video izlazi ovako kasno. Sad ću ja odmah ići okolo za majka, znači neću ići tu u sredinu da mi udari sva trojica. Dobro, ovaj će vjerojatno teti mene da udara. Dobro, on sad se bavi sa mnom i ne bavi se mojima na sredini, što je meni odlično. Dobro, oni imaju čak i ovu platformu. Okej, ti si pao i ti ćeš da padneš, bravo, bacam odmah medveda, aktiviram stanovanje. Medvede možda ga nađe, ja, užas, ja idem ponovo na ovog majka. Znači on mi je meta, njega želim da ubijem. Polomio sam jednog, ovaj će umreti, sad samo majka. Jao da isteraju, ne mogu da ga ubiju nikako, ja ne mogu da verujem. Uvijek im se izmigolji nekako. Uvijek im se nekako izmigolji. Sad njih dvojica treba stoje na zoni tu. Baci mi medveda, aktiviraj mu ovo. Medved ih ne vidi, ja ne mogu da verujem. Nita je očajan brawler za ovo. Očajan. Ovaj tamo umire, dobro je od mađija. Dobro, ovog smo skinuli fino, medved se isto healuje. Šta se stresilo, pogodi ga! Dobro, on udara malo mede, ovaj ga je stanovo, bravo medvede, bravo medvede, odličan. On će ga pogoditi, kofer ga pogodio, bravo. Idemo ponovo, odmah Sandy-a, 1, 2, 3. Pogodak,
Ubili su mene, ali medveće, ja se nadam ubiti vamo. Medvede, drž ga. Molim vas, prijatelji, stojite na zoni. Ja, ovaj je umro. Kad si pre umro, prijatelju? Kako si ga stradao tako? Dobro je, krov dobar. Dobro. Ovaj se healuje, odličan. Oni će da skaču ovde. Tako da čekam sam da uskoče. Dobro. Dobro. Novog medveda bacam. I ja, ova bomba nas razvali. Uništi nas. Jao, jao, ostalo mu je malo healtha. Malo krove, drži ga. Bravo, krove, bravo. Stoji tu, 91%. Stojim sad ja, malo samo nam treba, malo nam treba, malo nam treba, malo nam treba, please, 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 99%, ne! Pobedit će oni. Za 1%, jao, koliko je ovo bilo napeto. Za samo 1%, jao, užas, jao, vi koliko sam izgubio. Dobro, i to se dešava, ljudi, morate biti spremni da prihvatite greške i iz grešaka da učite. Znači, proverite dva put koji je mod i koja je mapa, da se ne bi pogrešili i zeznuli. Tako da, igrat ćemo ovo na live-u, ja nažalost sad sam ne u frci, nego u mega frci, tako da ne mogu sad da pravim neke live-e, zato ste primetili manje live ovaj mjesec, ali čim se sredi frka i što se kaže, što se papirološki sve reši, sve će biti okej. Tako da, to je to za ovaj video, nam se sviđa Power Liga, meni je super, volio bi da sam igrao danas ceo dan, ali nažalost nisam mogao, bukvalno sam odigrao, evo, s ove 2-4 partije sam odigrao. Tako da, ljudi moji, hvala vam puno. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Odgledajte novu zuba životinju. Pre ovog je izašao video. Životinja ubija nova zuba. Znači pre zanimljiva je. Potpuno nova. Niko ne može da igra. Nema još u igri. Pre svih sam snimio. Prvi na Balkanu. Kupite nešto u Sajanom SN shopu. Jer ne zaboravite. Uvijek je u životu sve bolje. Kada pijete i Supreme Nexus. Termošolje. Termošolja. Sajmo SN shopu. Navalite. Odmah. Vidimo se uskoro. Budite dobri. Ćao.